Brže, Mare, drži, njih se držamo kreš. Ajde ti izbe, idemo. Daj, daj. Ne vidim, Mare. Još jedan! Pao. Dve, jedan. Samo jedan već. Kako mi da glavo? Idemo u kreš, Mare, pazi. Dugo, kako ti stoji? Evo kreš dugo. Videći. Pao, be, jedan. Dugo, kuć, spust! Spust, oče! Ajde, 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 drop, drop, drop. Dajem ja, Deniš. Ja treba još neko. Ne, punca duša. Ajde, kraj, kraj, ja. Ame, pe, imaju ovdje.